I kako si skupila hrabrost da dođeš, pošto mi deluje da si dalje onako malo pod, da, pod tenzijom i da je trebalo hrabrosti da se... Jedva sam se prijavila. Mislim, želela sam ja i prošle godine da se prijavim, ali nekako trema, ne znam kako ću da se snađem i sve to. Došla sam sama,